jedan lav. Kakav lav? Strašan lav. Narogušen i ljut sav. Strašno. Strašno. Ne pitajte šta je jeo. Taj je jeo šta je hteo, tramvaj ceo i oblaka jedan deo. Strašno. Strašno. Išao je na 3 noge, gledao je na 3 oka, slušao je na 3 uva. Strašno. Strašno. Zubi oštri, pogled zao, on za milost nije znao. Dok ga brana jednog dana nije gumom izbrisao. Strašno. Strašno.